pjesma. Vile su čudna bića, čine što im se sviđa. Videle da zemlja se kvari, rešile su da poprave stvari. Odmah je odluka pala, zemlji se pesma dala, da pokažem kako se voli i ja tome prva da progovorim. U san moje mame došle su vile i tiho šapnule da su krive. Što su meni vilinsku pesmu dali, da pevamo njihovoj ljubavi. Original, da li sam crn ili žut? Umem li ili ne umem sam da pređem put? Kako se izražavam, kako izgledam, uopšte nije važno. Volim sve ljude snažno. Širina je jako bitna, pa ako su vam shvatanja takva, ni plavo nebo nije granica, Kosmos je sljedeća stanica. Super je što nismo isti, bilo bi dosadno da jesmo. Ponosi se tim što imaš original, a ne kopiju. To se slučajno ne dobija. Original, a ne kopija, to se slučajno ne dobija. Ne rugaj se. Ja sam dečko iza cvika, što ga ćora zovu svi. Onaj mali sa protezom, što se ne sme smejati. Ja idem svaki dan sa suzama u san. Da li sam crna ili žuta, umem li ili ne umem sama da pređem na drugu stranu puta? Ja sam klinac, kog u igri, deca zadnjih biraju. Znam da ne znamo se mi, ali poslušaj me ti. Kad vidiš me, ne rugaj se, u bolu nema sreće, znaj. Bogu svi smo jednaki, na kraju svi smo anđeli. Ne rugaj se. Možda neki ljudi sa autizmom nikad neće moći govoriti ili odgovoriti na svoje ime, ali moće čuti naše reči i osjetiti našu ljubaznost.